Dobro jutro. Želim vam Lidl super jutro. Sad moramo budemo onako zvanični, da život na pustom ostrvu sa 10 potpuno različitih ljudi nije lak, znamo. A kako je on izgledao iza ugla ovogodišnjih takmičara Survivora, saznaćemo danas. Naši gosti otkriće nam kako izgledao njihov put u takmičenju, koje igre su im išle od ruke, kako izgleda život u kampu, kako izgleda život kad su se vratili, kako im izgledao život pre nego što su otišli, kao i šta su očekivali od sebe za vreme takmičenja. Vidjet ćemo u toku današnje emisije, to je čućemo, gost Lidl super jutra su Anja Andrejić i Luka Jovanović, ali bolje da ih predstavimo kao Munjicu i Kalua, dobro došli. Bolje vas našli. Dobro jutro. Kalu, samo se približili, budi glasniji, to je to. Možeš da pomeriš mikrofon, sve to više. To nisam doručkuo, pa. Vidao sam da jesi. Pa dobro jutro, prvo se zahvalimo eto na pozivu, da pozdravimo sve slušalice, da im poželimo dobro jutro i eto, nadamo se da će se zabaviti uz nas. Da, hoće. Moram odmah ono, u glavu. Jeste se ugojili kad ste vratili? Odmorili? Ugojili. A ugojili? Ja sam vratila istu kilažu kao što sam i krenula. Ja ne znam koliko sad imaš kilo. Sad trenutno 58, sa toliko sam i otišla. Mislim da sam, kad sam bila najmršavija, možda imala 7 kg manje. Ali to nije proverena informacija. Pa se merila nešto, niste imali? Nismo ništa. Odukotivno tako, kada sam sebe vidjela kako izgledam na TV-u, to je neka moja procena 7 kg. No, okej, kad procenjaš kalu, tibu, razrov? 9 kg. Si spustio, sad se uvojio? Spustio sam, sad mi fali još 3 da se vratim na neku staru kilažu, ali ja sam imao taj neki period prejedanja još u vili, pošto sam ja prvi član velikog veća, da. Da je meni hrana presela već nakon 4 dana. Ja sam imao taj neki trenutak da sam imao neograničenu hranu i oči su mi bile gladne, stomak apsolutno nije bio u nekim trenucima, tako da sam već nakon 4 dana vratio ishranu i vratio na ono neku ishranu koju jedem inače. Da, jedeš inače, pričat ćemo i o tome šta jedete, šta volite, šta kuvate. Ja moram sad od početka onako kao zvanično, pa kad se zagrejemo i zalaufamo, to će zdravo, imamo i mi kalu. Kada si ti, Munjo, nebeska, ženska, kada si ti odlučila da se prijaviš za Survivor? Da li si od uvek htjela da učestvuješ ili ta odluka bila spontana ili zašto si gledala prošlu sezonu? Pa ta želja kod mene datira još od onih prvih Survivora koji su bili kod nas. Ja sam tad bila mala, jel te, a uslov je bio 18 godina kao što i sada. Ja sam čekala da ja napunim tih 18 godina. Kada sam napunila Survivor, nije bio, bila ona neka rupa od godinama da nije bio kod nas. I onda se pojavio Survivor prošle godine. Međutim, ja u tom trenutku sam imala 5 ispita do kraja fakulteta i jednostavno nije bio moment. Fakultet mi je bio prioritet. Morala sam završiti ispite. A šta si završila? Završila sam fakultet bezbednosti. Smer civilna zaštita i zaštita životne sredine. Tako da ta prošla sezona, eto, prošla je tako, ja nisam mogla da prežalim što se nisam prijavila i eto, moji bliski ljudi i prijatelji znaju da sam ja davila celu prošlu godinu u prošloj sezoni, kako se ja prijaviti, kako ja idem tamo i to je, ja rešena da idem tamo. I čim se otvorila prijava, ja sam posle nekoliko dana poslala prijavu, snimila video i to je zanimljivo, zato što sam ja slala prijavu i mislila sam da meni prijava ne prolazi, tako da se na kraju ispostavila sam ja poslala jedno 40 prijava. To nije ni čudo, što su moji morali onda da otvore. Bezbednjaci. Evo sad ćemo i tebe, samo da budemo džentlmeni. Tako da nije ni čudo što su moju prijavu vidjeli, eto, zvali me na casting. Taj proces prije samog Survivora trajao jedno 3-4 mjeseca i mi smo tek zapravo jedno 2 nedelje prije nego što smo krenuli uopšte znali da mi stvarno idemo. Tako da bilo kakve pripreme smo mi radili onako iz želje da mislimo da ćemo da idemo. Nisu to bile pripreme zašto ti znaš, jer ti si tek posljednjih 2 nedelje znao da si ti tamo ušao i da ideš. Dobro, svejedno si trenirala nešto, ono, tamo po kući, verala se, nema pojma, spavala pored kreveta, nisi, jesi? Videla sam te komentare da su imali tim psihologa i trenera i da sam spavala na podu, da sam čak imala i kućne poligone. I da si išla u šumu u WC pre Survivora. Da sam jela rižu 3 mjeseca i da. Ne znam koja bi to normalna osoba sebi radila u ovim uslovima, ja nisam. Možda da jesam, možda bi se još bolje snašla, ali ne, sve mi je bilo novo. Možda Sanja. Kalu, kako si ti? Kad je tebi sinulo da hoćeš da... Moje isto, to je još u osnovnoj školi, kad je išao ona prva verzija Survivora. Ja sam ceo život razmišljao, ako za nešto, kao
sve znam da radim pomalo i ni u čemu nisam profi. I sve mi kao ide i kao šta ću ja sad da radim. Ti moraš u Ameriku tamo radiš kao handmeister, to ovako. Verujem i uspeli. I kao ako za nešto imam CV, to je onda Survivor. Em sam završio i fak za sport, odnosno DIF. Jel? Da, da, da. I, te detalje ne znam, izvinite, zato volim da pitam tako da. Jeste, pa novopečeni sam difovac, završio sam u septembru prošle godine. Dobro, šta ćeš da radiš sad kao difovac? Ćeš predaš fizičku ili šta ćeš? Šta imaš od difa? To sam te pitao. Pa imam ono što ja napravim od njega. Mislim, nama je, što kažu, široko polje. Sve u vezi sporta je naša sfera, naš domen, tako da šta ja izaberem? A ja biram rekreaciju. Biram da pomognem ljudima da im... Bleju. Da, dobro, okej, da, jasno. Pa ne, biram da napravim ljudima izbalansiran život, znači da im ubacim u njihovu rutinu, da im prija sport, da im prija zdrava ishrana, da im prija taj neki način života i da im to ne bude ono kao moranje na neki period, kao na mjesec, dva do leta, nego da osmislim neki idealan način života, kao to je neko... Ti si stvari fizički life coach, to. Jeste, da, okej. Okay. Anjice... Anja, Anjice, Munjica, pa ja se izvinjam stvarno, kako slobodno. God. Šta ćeš ti sad, u budućnosti? Evo, sad si ti završila bezbednost, hoćeš u bio, hoćeš u policiju, hoćeš, gde ćeš u civilnu zaštitu, šta ćeš? Pa dok sam bila na fakultetu imala sam totalno drugačije ambicije i onda se dešava taj moment koji mislim da mnogi mladi prolaze. Negde na sredini fakulteta sam se zapitala šta ja radim uopšte ovde. Šta ja mislim od ovoga, nekako su te ambicije otišle totalno u nekom drugom smeru, malo sam se pogubila sama sa sobom, pogotovo što sam i bila dugo u sportu do četvrte godine srednje škole. Nekako u par godina se svašta nešto izdešavalo, ja se totalno pogubila. Izvini, u kom sportu si bila? Igrala sam tenis, 10 godina sam bila u tome, onako baš profi sport. Ali ajde, evo da završim ovu priču za fakultet, završila sam fakultet prošle godine u maju i u tom momentu totalno pogubljena, ne znam gde ću, šta ću, što mislim da dosta mladih sada prolaze onako neka kriza identiteta, za šta sam ja, čime ja treba se bavim. I onda sam, ajde, stavila taj fakultet malo po strani, da vidim šta ću, kako ću, i krenula je ta priča za Survivor, to se otvorilo i sad su mi se otvorile neke druge stvari. Da budeš tajni agent. Ne, to je po strani, to je bila želja nekada ranije, mislim da sam odustala od toga. Sada eto radim na tom svom brendu Munjica, što je totalno spontano cijelog Survivora ispalo, jako mi je eto drago. Time se sad bavim, te društvene mreže. Znači, sad si kao Didi Janković. Malo drugačija verzija, da kažem. Sad su te društvene mreže aktualne, eto, tu su me negde ljudi prepoznali, pa bih se pozabavila time u nekom smeru neke zdrave priče i za decu sa nekim edukativnim karakterom. Još uvijek se malo i ja pronalazim, gledam šta me zanima što se toga tiče, probat ću sa tim, pa eto, vidjet ćemo dokle će da ide. Dobro, okej, okay. Pa pričat ćemo i o životu van Survivora, ali moramo prođemo neke stvari. A kome si prvo rekao da se prijavio? Kevi, ne znam. Apsolutno ne. Pa kome? Pa ortacima sigurno. Da se sećaš, brate? Ne sećam se, verujem, zato što se prijavio dva puta i pritom ova cijela priča traje već predugo. Nama je sad Survivor ceo život, tako da ono, previše tu stvari bilo. Dobre. I iskreno ne sećam se. Munjice, Anja, Anjice, kome si prvo rekla? Dečko? Ja sam, on me baš i snimao onaj video prijave, međutim meni su svi bliski ljudi u okruženju znali, jer ja kažem, ja sam toliko njih davila u prošle sezoni, ja mislim sam svaki moment. Dobro, ajmo da poslijemo, kome ste rekli da ste primljeni prvo? Kad sam vam rekao? Momku. Šta ti rekao? Pa ništa, on je isto jako verovao u mene i neko koji je to očekivao da će se desiti, tako da eto. Dobro, a ovo roditelji, to, deće, strna, kjerka, ja, normalna. Mama... Lijane, Tarzan, Čita, sve. Mama uopšte, kada je gledala sa ujakom, bakom i ostalim, uopšte, šta je ona njima radila, ona je mislila tamo, mene će da ode ajkula, će da me pojede, desit će mi se, pa kako će ona, pa šta će. Prvo je bilo ono kad sam joj rekla uopšte za ideju, ma šta ćeš ti, ma gde ćeš, ma šta. I onda jedan drugi casting, to je krenulo, pa kao, pa možda. Ona je bila životno uplašena, da će mi se nešto desiti. I onda kada je vidjela da mi ide lepo, e onda je bila kao, ne moraš ti ni da se vraćaš, ostani. Kad ti ide super, ostani ti tamo, slobodno. Halo? E, ja sam roditeljima, tačnije, majci sam joj upravo. Šta je rekla majka? Oj, pa... sine, si normalan. Sine, uspeo si. Jel ti čestitalo? Pa ne, da. Oni, moji roditelji imaju jako veliki strah, ali jako me dobro poznaju, tako da nisu uopšte pokušavali da me odvuku od tog mog nekog cilja i znali su koliko ja to želim i koliko sam to zapravo ja. Podrška u životu je jako bitna. Da. Sad ćemo još malo na reklame, tek smo počeli, mislim, ja ni ne verujem da pričamo već 13 minuta.
Znači da, znaš kao. Ali podrška je jako bitna u životu. Samo se ja pitam, s obzirom da ste gledali prošlu sezonu, sad je i ovo već prošla sezona, znači prvu, da li ste mogli psihički da se spremite za ono što vas je tamo čekalo? Pa ja mislim da psihički nisi mogao da se spremiš, jer nisi mogao da znaš šta te čeka i koliko je to zapravo teško i šta sve izlači iz tebe. Onako nekako najnegativnije stvari, sve mane isplivaju onako kada si gladan, kada si iscrpljen. Tako da mislim da niko nije spreman za onako nešto, samo zavisi kada se susretneš sa tim novonastalim uslovima, kako tvoja glava radi i kako se nosiš sa tim. Da, dobro je što si završila bezbednost. Diplomatski odgovor. Neću politiku. Ne, nisam planirala. Da. Kalu, šta ti kažeš? Pa ja sam kao planirao, spremao sam se, ono, imao sam u glavi nešto i ispalo je sve drugačije od onog što karma, sam planirao. Karma, jasno, da, sve. Apsolutno je sve bilo neočekivano. Ja sam ušao i kasnije, nakon dve nedelje, i sve situacije su bile apsolutno novo nastale i morao sam da radim i smišljam u trenutku. Ne znam da li smete da odgovorite, znam da imate neke ugovore i to sad. Dve nedelje kasnije si ušao, ili si bio tamo ili si bio u Beogradu ili... Pa ne bi pričao o tome. A ne, mislim da je njegova situacija baš bila specifična, i njegova i Ninina, i oni su bili onako nekako iz mog ugla u najnezahvalnijoj poziciji, jer dve nedelje nije nikako dugačak period, ali onim uslovima tamo jeste, i onda kad dođeš u neke izgrađene odnose, jako je teško da se uklopiš, a po strani to što su i oni Nina jako kvalitetni ljudi i jako fine osobe, ali nekako baš nezavidna, ne znam iz njegovog ugla. Nismo imali vremena da se adaptiramo. Naprimjer, prve nedelje je ta neka fizička adaptacija, nije samo psihička. U smislu, mnogo veća vlažnost vazduha, velika vrućina, teško se diše, navikavanje na nejedenje. Tako da, potrebno je nekih 7 dana minimum za tako nešto. Posle postane svaki danom sve lakše. Možda psihički teže, ali fizički je onako, ne... Pa dobro, ja mislim da je vaša pozicija bila iz tog razloga zato što vi ste prolazili taj period adaptacije onda kada smo mi već to prošli, i nekako je prirodno i normalno da ti je teško tim uslovima kao što je bilo nama, ali nekako nas je bilo 10 tamo, svi prolazimo kroz isto i onda smo mi to prošli, došli su njih dvoje, mi smo se već navikli i onda nekako im se merila svaka greška, nažalost. Da, onda... što ste bili gladni i umorni pa ste merili, mislim i... Ja sam ti malo pre rekao da mi smo služili vojsku, pa sam ja došao u julu, ovi su došli u septembru i uvek su postojali gušteri, mislim, naši. Pa, u suštini mi nismo imali sreću zato što smo ušli u tim koji je već bio u nekom usponu. Znači, oni su imali neki zaređen niz pobjeda, dok je plavi tim imao niz poraza. I onda u trenutku kad su ušli Leo, Sanja i Jelena, desilo se obratno i onda kao... Ispalo je da smo ja i Nina krivi što mi gubimo, a mi smo zapravo gubili 8-1 i još su eto oni nama presudili još pre nego što smo došli, tako da je sve bilo... Da, u nas da ćemo ovu priču o Survivoru, finalistkinja i prvi član velikog veće, ba, alo, nije malo stvar. I sa nama u studiju 1 Super FM-a, moramo, nažalost, nama marketing. 8.22, Kalu i Anjica, Anjica i Kalu kod nas u studiju, finalistkinja crvenog tima, izgubila za dlaku i znaš šta je biti prvi, ovo je veliko prvi, brate. Ali mora se zna ko je bio prvi. Brate, najduže sam bio u vili, nije mala stvar. Gde je mala stvar, silo? To je bio pravi Survivor. Pazi sad ovako, pričamo još malo o Survivoru, još malo, stižu poruke lude, ali šta da radim. Savjeta pred ulazak je bilo sigurno puno, znaš ono, Ćale, Burazir, Keva, ne znam, drugari, moraš, jeste dobili neki savjet, ljudi šta mi pustite? Pa ja jesam dobila, ali nekako sam najviše pričala sa svojim trenerom šta može tamo da me sačeka, kako nekako se nosim u različitim situacijama, ali to je sve banalno kad ti odeš tamo i kada ti mozak baš i ne radi 100% u svakom momentu, umoran si, iscrpljen si, nekako baš ispliva ono što si ti zaista. Tako da slabe su te kalkulacije u tom smislu i sam sa svojom glavom jednostavno se prilagođavaš situacijama i samo te nosi i onda baš ispliva ono što si ti, ispliva tvoj karakter, ono što si zaista, što je i poenta celog Survivora. Tako dobro, da... ja moram da te pitam, tebi dečko vaterpolista, on s loptom, vidim da si bila dobro i u plivanju i u gađanju, jel to ima veze s tim?
E pa ja sam momki bivši vaterpolista, ja sam... Igra u Partizanu, da znate samo. Ja sam bivša tenisarka i ja sam eto, od kad sam mala bila sam u sportu, trenirala sam i plivanje i odbojku i onda eto taj tenis bio dugo godina. I to je nešto eto, zašto sam ja i na tim poligonima onako nekako mogla sam na sve da se adaptiram što se tiče samih poligona i što se tiče preciznosti i gađanja, eto to potiče iz sporta. A rekla bih da ono što imam dosta, što me dosta hvale ljudi eto za taj sportski duh, to je sve onako naučeno godinama iz tog sporta. Ta disciplina, navikla sam sa autoritetima, tu je dosta trenera svega. I nekako to te taj sport onako baš te usmeri kroz život, obrazuje te kao, kao ličnost. I iz tog razloga sam eto ja uspela da se nosim i sa tim pobedama i sa porazima onako na, na pravi način. Da, ti moraš u neko ministarstvo. O, definitivno. Da, Luka, jesi imao ti neki savjet? Da li sam imao? Da, da li si dobio neki savjet od nekog? Evo, vrati, znaš, svi mi u životu imamo neke ljude koji nam uvek govore šta treba da radimo. Znaš, šta je najbolje za tebe, kako si dobio takav neki savjet? Pa... Uglavnom su ljudi krajnje euforično reagovali na to da ja idem i već su me videli kao pobednika. To mi se u neku ruku baš i nije svidelo, zato što su mi na neki način nabili pritisak. Kao, ma da, ti si tamo, ti ćeš sve da ih pojedeš. I onda ja prve tri igre, Leo me rastura, a još su bile timske i onda kao, naš, malo ti padne samopouzdanje. Tako da, apsolutno svako kome sam rekao me je video već tamo na, na tronu kako da, sam jedini preživjeli. Moja Marija je od svih videla Anju i stvarno je ono, ne bez zezanja. Nekako si bila ono od početka, nisi ni ti bila, u stvari vi niste bili neki ono što smo mi videli, neki koji ste bili komplikovani ljudi, bili ste jako jednostavni, videlo se s ove strane ekrana da s vama može da se porazgovara i da lepa reč Gvozdena vrata otvara, ali opet život, to što si rekla malo pre, gladni, žedni, izlazi ono najgore iz vas, a u stvari iz vas je izašlo nešto najbolje. Pa da, ja sam to baš komentarisala. Ono najgore se meni zapravo i svidjelo kod mene, uopšte nije tako loše kada je isplivalo. Ja sam nekako karakteristično za mene tamo bilo da nekako ja svoju negativnu energiju nisam voljela da prenosim u druge ljude i kada mi neko odgovara, kada nemam zajednički jezik, ja samo jednostavno pomerim od nekoga i nisam želela da ulazim ni u kakve konflikte ni sa kim. Ono što je zanimljivo jeste, ja i Kalu smo dosta tamo pričali o tome, da nije nekako, eto, mi smo po strani, ima dosta bučnih ljudi koji su u prvom planu i baš smo komentarisali da mislimo da nas neće ni doživjeti ljudi nešto preterano napolju, jer se mi nešto preterano ne izjašnjamo, pogotovo ne pred tim kamerama. Mora da znaš da dosta bučnih ljudi sad u svim našim životima ovde nam smetaju, pa ste verovatno i zato i isplivali. Da. Kao osobe koje vrede. Jel, evo, mladi divni gosti, oboma velike pozdrav. Anja, u crvenom i Denis, u plavom su bili naši favoriti. Hvala puno. Hvala, Kalu, ti si bio, kažu, najlepši u velikom veću. Najlepši. Da, tako kažu, neka Jelena, ako nisi kažu, ženjen, čas. Imate, oženimo danas. I moram se pitati jednu stvar, onako kao muškarac, kao iskusniji, malo sam stariji od oboje. Žene u PMS-u obično ovde... mnogo lude. Kako ste vi tamo izašli sa njima? Joj, bilo je pakleno. Pazi, mi smo imali situaciju da od četiri žene tri dobiju, tri su bile u PMS-u u isto vreme. Znači, Anja, Draga i Nataša u isto vreme, totalno lude. Znači, to je ono, neka brzina bila, 1.25 priče, dešavanja, promjena, emocija, svega. I mi kao moramo tu da budemo i da oni imamo maksimalno razumevanje. Malo ste se uplašili, priznajte. Da. Pa ne, vidi, nošen iskustvom odavde, iz normalnog života. Mislim, ja opet spominjem vojsku, služio sam vojsku, nisam imao žene oko nas, nismo imali PMS. Ja mogu samo zamislim da su žene tada kao sad u Survivor imale PMS, pa brate, treba ih samo pustiti kad je rat. Ne, mislim da vam je bilo jako, jako zabavno sa nama, ali jeste, da, bile smo u nekim trenucima, ja sam bila teška sama sebi, a kamoli svojoj okolini. U tim uslovima specifičnim još u PMS-u, mislim da je to onako šlag na tortu, tako da nije mi bilo lako i svaka čast na tome. Ali Anja je nekako PMS izvukao njenu najzanimljiviju verziju, zato što je bila presmešna, ona svoje vreme je ono pevala, bila je preraspoložena, videlo se da je rade te neki hormoni ovaj. A neko drugi je radilo, na primjer, malo i na nervozu, na agresiju, bilo je svega. Jeste, bilo je svega, ali eto, ti neki momenti, te neke zabave, ludosti, slabo su prikazani,
što mi je žao, ali eto, mi iza kulisa... 14 palmi. Da. Mi iza kulisa, eto, znamo, pa tamo, to osnovno onda kao najlepše uspomene samo između nas. Dobro, stižu sad svakaka pitanja, ne znam da li ću uspeti bilo šta vas pitam, ono što sam ja hteo, ali pitanje je da li su kamere 24/7 tu? Jesu, dobro. I to dosta kamera. Okej, šta si naučila? Šta si naučila u Survivoru? Šta si spoznala? Šta si, ne znam, verovatno to tako? Pa ono što i verovatno većina ljudi nekako naučio si da ceniš male stvari, da ceniš to što su ti bliski ljudi pored tebe živi zdravi kao najbitnija stvar, da ceniš tu hranu, svake zaloge, da ne biraš nekako da živiš život punim plućima i da iskoristiš svaki moment. Onako, nekako meni je Survivor putokaz i smernica za dalji život. Sad trenutno sam malo pogubljena sama sa sobom, to ne mogu, mislim da će to najbolje shvatiti svi koji su bili u Survivoru, nekako sam Survivor kao neki veliki san koji se nikada nije desio, a s druge strane kad sam se vratila kao početak novog života, kao da nikad nisam živjela ovaj život ranije, i onda se to nekako kosi jedno s drugim u moje glavi i dalje se adaptiram, privikavam se na te stvari, onako samo mi je jednom prođe kroz glavu, pa ja sam bila u Survivoru 3 mjeseca. Da, bila si dugo. Galu, moram tebe pitam, a i tebe ću, isto je pitanje za ovo, ali bez telefona, život, to je sad sastavni deo, ono, kolena, oka, kose. Pazi, milina. Milina, jel? Milina, da, meni je ovdje u ovom realnom životu mi je jako teško bez telefona i mogu da kažem da sam na neki način i navučen, ali tamo kad znaš da nemaš, tebi je lako. Jer ne moraš da brineš, tako nam je bilo, makar meni isto i za hranu. Ja znam da mi nemamo hranu, što bi se onda ja sad nervirao oko hrane, što je nemam, pa ili razmišljam o tome. Tako da isto i to, navikneš se, znaš da nemaš i zaboraviš da to uopšte i postoji. Ali evo sad od kako smo došli, još ove sve silne poruke i sve. Najčešće pitanje koje nam postavlja kao jer si se vratio u realnost, kao jer si opet nastavio da živi. Više realnost nije ista, to je sad neka nova realnost, znači to ne postoji, onaj život pre Survivora je totalno neki drugi život. Da, dobro, da li biste se vratili sa porodicom na to ostrvo i živjeli tamo? Vratila bih se sigurno, da bih živjela tamo, nisam sigurna, ali vratila bih se, da. Halo? Apsolutno isto kao. Dobro, okej. Prvi dan na ostrvu. Kad ste stigli, izgubili ste ono bolje ostrovo, tako nešto? Da. Koja je razlika između boljeg i lošeg ostrova? Ovdje ima više kokosa, manje komara. Pa između ostalog i to, bolja je to pozicija kao samog ostrova, vjerojatno i lepše, ne znam, nisam ni vidjela njihovo ostrovo, ali da, te stvari sigurno su imali više i kokosa od nas. I... Da, ja mislim da je bila razlika, da su oni izabrali estetski. Njihovo ostrovo imalo više palmi, ali je more bilo praznije. Dok smo mi odlično prošli sa ovim giricama, sardinicama koje su nam donosili najviše Bojan i Marko, tako da... Da, ti si spomenula pre, došla si, ona je došla u 6:15 ovdje. Kokos pečeni, ukus, nešto između kokica i slanine. Tako, tu ima ikakve logike. Mi smo taj kokos jeli na, prvo je sirov kokos bio, koji uopšte nije onako kako mi mislimo da jeste. Mi smo navikli na te čokoladici, na to, taj sirov kokos uopšte nije lep. Kao žvaka, to se žvaće satima. E onda posle toga smo... pravili balone. E onda posle toga smo probali pečen kokos, a on ima neki ukus, mislim, to zavisi kakav je kokos, jel te? Ima neki ukus, ne znam, badem, lešnik, nešto tako. I na kraju meni najomiljeniji recept i nešto na što sam se i navukla tamo, to je bio prženi kokos. To sad pržiš i kući, jel? Nisam nekako da stignem, zašto to je proces. Dok ti iseckaš taj kokos na onako na tanku, dok mi smo tamo kuvali u morskoj vodi, pa smo onda pržili na ulju. Ali... Ocani luk se seckam. Da, da. Da, isto. Meni je to bila tamo terapija. To je bio uvijek moj posao da seckam kokos. Jutarnja rutina. To traje satima, ali meni je to tako nekako relaksirajuće bilo tamo. I nekako to kada se pomeša sa pirinčem, to zapravo uopšte nije loše. Mislim, to nije neka količina, mi tog pirinča nismo imali uopšte, ali posle toliko meseci da ne jedeš ništa, taj obrok i meni bio omiljen. Jedno pitanje, izvini, sad stižu razne poruke. Kuću koju ste napravili tamo, zašto niste? Mislim, zašto niste? Ne, sad moram i ja to, eto, da se nadovežem. Otprilike sam skapirao što čovjek hoće. Kada ste pravili kuću, vidim da je bilo mnogo pametovanja, svi znaju, u stvari niko ništa ne zna, ali ste opet nešto ne zna, naučili ste, jel moraš nekako se snađeš, vi ste samo napravili krov, dole ima onaj pod, zašto niste napravili neku stranicu, jel bila promaja, pitaju ljudi.
Pa zapravo jesmo sa ove druge strane, ali nismo imali više ni dovoljno materijala za sve to i onda nekako smo se krpili. Imali smo, ta prva naša kućica je, ja mislim, bila stvarno funkcionalna. Imali smo tu neku rupu na sredini, tu nam je kad krene kiša, tu malo su noge mokre, ali je bila funkcionalna. Mislim, evo, ja mogu da kažem iz svog ugla, ja nisam preterano mešala u izgradnju kućice, bilo je tu mnogo pametnijih ljudi od mene. I moj glas uopšte nije na početku samog Survivora, uopšte nije bio, nisam se čula i nije bilo prostora uopšte se mešam u to, tako da što se tiče same kućice, ja sam bila negde po strani. Ti si već došao u izgrađenu kućicu. Da, ja sam došao na gotovo. Da, ti se uselio samo. Jeste. Ali imao sam priliku da budem u ujedinjenju u drugačijem tipu kućice i mogu reći da je meni bilo okej u našem kampu. Nije toliko bilo vetra. I to, na Dominikani je takva klima da se desi oluja, raznese na sve, ali već 15 minuta kasnije je sunce. Znači, nema kao ovde sad u BG-u ono mesec dana sivo bez sunca, nego je ono kao desi se sve u 20 minuta, mi to prezimimo i već je posle duga proleće. Evo, stigu je info za vas. Dvoje imate u jednom lancu ovih prodavnica Kokos na akciji. Divno. Odmah posle idemo zajedno. Može kolum. Posle učešća, da li se sećate da ste bili u reality ili ipak drugi osjećaj? Tako to značilo. Pa da, evo, upravo to. Ja ne znam, kao neki veliki san koji se desio, kada gledam sebe neke isečke, jer nisam gledala cijele epizode, i kad gledam te ljude s kojima, jel te, poznajem ih, bila sam tamo, neko kao da gledam totalno drugi ljudi. Sebe doživljavam kao neku totalno drugu personu. Mislila sam da će mi biti neprijatno da gledam sebe na TV-u i tako, ali zapravo nije. Dopada mi se kako sve to izgleda. Da, navikneš se, ali čudno. Nemam uopšte percepciju da sam to ja. Alo, kako ti sviđa tvoj glas sad kroz slušalice? Je, sve više. Pa, mora se navikati. Pa sad ovo. U čemu ste najviše uživali na ostrovu? A da nisu, znamo, pričat ćemo o tome da ste bili umorni, da su mnoge klecale i da, znaš, treba dati sve od sebe kad se boriš. Izgubili ste dosta nagrada za hranu. To je to hranu kao, da, znaš, opet to. Ali u čemu, mora, jel postoji neki moment sem svitanja ili već... Aj sad sam baš to. Ne, meni je zalazak ipak bio bolji, zato što je sa te strane gde je more, baš je bilo na pučini. I to je bila meditacija. Koliko god je naporan dan, koliko god je teško, na kraju ono sednemo, imali smo one naše drvene tanjiriće i često smo jeli na plaži tu neku skromnu našu oskudnu večericu i baš je terapija za miran san. Ono, kako zađe sunce, tako se nama zatvaraju već oči. Nemate pojma koliko je to sati? Ne. Pa mi smo pratili po suncu, nekako smo od prilike da je mrak padao negdje pola sedam i kako padne mrak, a mi odmah da legnemo, jer ono, kad padne mrak ti tamo više nema šta da radiš. Čak je ona vatra, pevanje, igranje. Da, toga je bilo, ali nije... Pola sata. Da, pola sata i onda smo mi svi već mrtvi. Meni su ti najlepši momenti baš bili oko vatre, da li preko dana, da li uveče, onako kad gledaš tu vatru, onako baš je umirujući, baš je nekako... Moment, nestvaranje moment sa cijelim onim morem i pejzažom oko tebe, i baš je. Fale vam telefon da slikate to, pretpostavljam. Da. Pa, u tom trenutku kad nemaš telefon, niti uopšte fale, to je baš kao pričao, ni meni, ali nekako kada si ovde, onda si zavistan od njega, nažalost, kao i svi mi. Dobro, a čekaj, vratili ste se kući, da li ste te epizode, mislim, može se vratiti do 7 dana, kako ste, jesu vam snimali, šta ste radili? Početak, jel vam dala produkcija da vidite kad ste, mislim, bilo je super sve ono i mi smo smijeli kad ste došli, kako ste izgledali, pa ono, mršavi, dugokosi, dlakavi, niste, jeste, znaš, sve to okej, nego kad ste došli kući, jeste gledali sa nekim, ste gledali s dečkom i ste gledali, a ne možda devojku. Kalu nema devojku, ali... Alert. Ali traži neku dobu. Naravno. Ajde. Pa u suštini ja čekam da me uhvati nostalgija još malo jača za svim tim. Kapiram da ću tek možda na jesen, zimu gledati cijele epizode. Probao sam sa mojima kod kuće, njima je bilo interesantno, ono, kao, uglavnom sam im pričao ono, šta je, gde je geografski, kako se to izgleda iza kamere, ali mi se nije gledalo, ono, probao sam 2-3 epizode i znamo mi kako je bilo. Da, lepše da nam ostane u našim očima. Slažem se, ja mislim da ću kroz jednu godinu dana kada me ta emocionalno povezano sa svim tim pusti. Da pokažeš deci. Pa, možda, mislim i sigurno i to, ali nekako da gledam onako totalno neutralna
samo da gledam i da me to zabavlja sve, da me ne zaboli neka moja reč, neki moj postupak, što nisam ovako, što nisam onako, tako da čekam da me taj emocionalni moment pusti. A gledala sam, ima dosta na tim društvenim mrežama, ima i, da, i dečica pravi takve videe neverovatne, tako da imala sam dosta prilike da, da vidim te neke isečke. I kažem, eto, iznenadila sam se, onako nije mi neprijatno da gledam sebe. Dobro, a pitaju gde je Draga, verovatno spava, ne znam. Pa da, verovatno spava, ja sam baš juče bila sa njom, stalno smo u kontaktu. S kim se družite sada? Pa evo, ja sam sa, sa Dragom i sa Kulom, nekoliko sam u kontaktu svaki dan. Čujem se i sa, sa Bokijem, sa, sa Maretom, s Natašom se čujem ponekad. Mi imamo neku grupu, smo napravili, Suroje hrana, tu razmenjujemo poruke. A Luka? Ja lično nisam u kontaktu s njim. Nije, nije. Niko, a? Pa ne, u korektnim smo odnosima, ono, normalni ljudi znaju da komuniciraju u svim sve situacijama. Da, ali... Pazi pitanje, ali vidiš, ja sam zaboravio svaka čast, jer nam je ono, šta ste prvo pojeli kad ste došli kući? Pa ja sam, zapravo prva hrana koju sam pojela, to ono kada se završilo finale i pre nego što smo se vratili, mi smo bili u toj famoznoj vili gde je bilo veliko veće. I tu nas je sačekalo hrane, tu si mogao da biraš šta ćeš da jedeš. E, ja sam se prvo uhvatila za slatkiše, jer je meni šećer najviše falio tamo, tako da sam se prvo najela čokolade. Eto, to je prvo nešto pošteno čega sam se najela. Okej, okay, ajde ti, ja sam postoji drugo pitanje, ali... Prvi dan jedenja, švedski sto doručak, dva ručka, dve večere, XXL chips i 40 kolačića, brate. Opa. To si brojao kolačiće. To je sebe, jes. E sad, ajmo, ako vratili ste se u Srbiju, sačekali su vas roditelji, dečko, ne znam, išli u restoran, daj mi, ne znam, sarmu, ne znam, slada kupus, pilav, ne znam. Mislim, pila verovatno niste. Mene dočekale su me sarmice sa zeljem i prebrana sa kobajem kao moje dva omiljena jela. Evo, sad sam odgovorila, dobro pitanje. To čekamo. Talu. Mene je dočekala piletina sa četiri vrste sira, ali sam... Dobro nešto domaće. Narednih 10 dana sam bio u fazonu da jedem samo srpsko tradicionalno, jer sam 3 nedelje u vili jeo sve njihovo tamo. Ovaj... Kako im je hlopa? Vidao sam par puta nešto ste bili, vi ste bili tamo u nekom gradu. O, videli smo da ova Nataša digla neki muffin sa, sa našoj cijeli. Mislim, razumem je. Neke stvari ja to su, radim i ovde. Neke stvari su mnogo ukusnije nego ovde, a neke su obrnuto. To je, na primjer, su ukusnije nego ovde. Ananas apsolutno nije isti tamo i ovde. Znači, mi nismo nikad jeli ananas, zapravo. Stvarno? Pa šta jedemo? Pa ovo, mislim, je li isto izgleda? Nemoj da me loži. Mnogo je žući, mnogo je sočni, ukusni, slađi. Drugi, skroz drugi. Mekši, tekstura, sve je drugo. A nemaju paradajz? Imaju. Kakav je? Ja nisam jela. Pa slično, GMO. Da, okej, okay. I oni imaju GMO, ja sam mislio. A ne, mislim, ono. A šta još nije isto, majke? Kokos. Banane. E, ja kokos nisam ni probao nikad uživo. To niti... Ono, ni ne moraš. Hvala. Nije neki ukus. Ljudi, ne morate probati, ali pečeni bi mogu. Prženi, pardon. E, to preporučujem. Pečeni, prženi, dobro, da, okej. Okay. Drugačije, bitno je drugačije. Dobro. Koja vam igra bila najomiljenija? U meni najomiljenija bila igra ona sa obaranjem čunjeva u onom blatu. Tu je nastavio onaj moj famozni pozdrav baletski slučajno. Ta borba, u tim nekim kontaktnim borbama sam ja najviše uživala. Pa meni je na onom toboganu, sećaš se, ja sam tu imao najviše uspeha, da kažem. Imao ste i dosta uspeha, znaš, da, na više, početku možda dok se nisi adaptirao, ali... Više nego što je bilo mereno, u svakom slučaju. U principu da statistika, vi ste spominjali, stalno se spominjali neka statistika, bio si bolji od nekih. Jeste, ali ja sam dosta samokritičan i mislim su to moji saplemenici primetili i onda su iskoristili da prosto mene možda i prvog stave na tapeti. Jer ja sam bio, da kažem, nezadovoljen s ovom, jer kao što su moji ortaci mene poslali da pobedim, nije baš sve krenulo po planu i onda sam imao taj neki moment preispitivanja i manjka samopouzdanja i onda je tako ispalo da možda, eto, nisam kao neki saplemenic imao lažno samopouzdanje. Dobro, a ti si igrala uglavnom protiv Sanje, ne? Pa, ja sam najviše igrala sa Antonijom, ali igrala sam dosta i sa Sanjom. Da, Antonija, ona je pobedila, da, iznenađenje, nevjerovatno. Stvarno je bi ono koleno izašlo. Pa, vidjela, mi... Ja sam iskreno mislio da se folira, znaš.
Pa, videlo se jasno i na snimku kako ona devojka vraća to kolo na mesto. Jasno. Tako da ta scena mi je baš kad sam videla, jer mi to nismo baš izbliza videli, mi smo samo čuli njen krik i odmah se svi prišli da vidimo čemu se radi. Meni je od svih stvari ono najviše mi stresirala ta situacija kad sam čitao komentare da su ljudi, zato što su toliki fanatici Davida i Denisa, napali nju da je ona to sve isfolirala, da je iscenirala. Znači prosto eto, sada evo možda i prvi put javno pričam o tome. Ja sam mislio da je, ali onda sam video i onda sam rekao, brate... Meni je to jedan od lepših dana u životu jer sam se osetio kao da sam u filmu. Znači sa sve onom pirotehnikom i scena gde ona njega oduvala, vodi 3-1, ostalo je samo da finišira, već se videlo da pobeđuje. I samo čuješ krik, znači ja sam se naježio od cele situacije i ona kad je pobedila prosto... Ja sam toliko bio srećan što sam njoj dao glas i što sam eto, doprineo tome da ona pobedi. I onda naš izađeš i napadaju te ovi Davidovi fanovi, ti pišu u inbox kao što si glasio za tamo. Ma da, mislim, pusti to, svi mi hejtemo. Ali na kraju onako Čopova je rešila. Na kraju da, uspela, izborila se i svaka, kapa dole za to. Ja moram kažem, mi kao koji smo gledali tu nešto, moje neko mišljenje sad, ja nisam nikad učestvovao u Survivoru, niti ne znam da li bi me primili. Šta god, ono, ne znam. Ali poenta priče da sam bio na mjestu tog Denisa, ja mislim da bi stao i rekao, em se povredila, i da je barem jer mislio sam da će da je sačeka na zadnjoj igri, kao ovaj sačeka, pa ćemo zajedno, ne, on je i tu mi malo onako nešto, nije mi to džentlmenski, ja sam drugačiji odrast. Bilo. Ne morate vi da kažete ako nećete ništa, to je moje mišljenje, uopšte ne želim, kapiram ja vas, nego pričamo tako. Ja razumem, što ljudi tako misle, razumiju ovu drugu stranu, ali mislim da je baš nezahvalna situacija i baš ne znam šta raditi. Ti si baš kao Luj već i pričao, objašnjavao si. Budeš šmeker. Ne znam, iskreno. Čopova je, vrat. Žena je, znaš, ceo život sam učen da budem džentlmen. Da, okej, okay, razumem, ali ja... Šta, čekaj, da je pobedio, verujem. Isto bi mnogo veći pobednik da je pustio... Bravo, jel da je pobedio, onako, da. Ja sad Čopova to kao haha, meni ne bi bilo pobedio. Ali je nezahvalna situacija, nema greške ni u jednoj odluci, ali ja to da kažem... Ali vi ste Survivor ekipa. Ja bi naginjao da bude ono row, da bude, znači, izjednačeno. To je neki minimum koji bi ja prihvatio u toj situaciji. Moje mišljenje nekih normalaca, mislim normalaca, bože, nas džentlmena, je tako, burazeru bolje si, znaš, sad ona će opavati nešto, pobeđuješ, ne ide mi. A šmekerski potrebno. Ne ide mi to. A protiv koga je tebi bilo najteže da igraš? Pa David i Denis. A Leo? Leo mi izgleda kao dobar dečko. Ja, Leo je divan momak, pravi sportista i baš ima... Vidio sam da ima principe neke ovdje. Baš ima, da, principe, samo eto on je, ajde, te struje se stalno pominju, pa je ušao u tu struju, mislim da je bio u senci tih ljudi, da je bio onako, da je igrao samostalno i da je bio sam, mislim da bi ga ljudi još mnogo, mnogo više voli, a već ga sada vole, jer momak stvarno na mestu, baš divna osoba. Ja nije Leo najbolji ortak, možda čak i Survivora, povezali smo se nekako, jako se nismo družili... Toliko imali smo prilike da budemo 2-3 dana zajedno pre nego što smo ušli, jer smo zajedno ušli kasnije. Ja sam odmah skapirao kako je to gromada od čoveka, jako karakterističan lik i uspešan sportista, tako da... U razredu, ti imaš tako mi osmeh i kad si odmijen i kad nisi, svaka čast i drago mi je da ste ovde. Moramo na malo reklama, malo muziki, imamo još malo priča o Survivoru, počnemo nekim životnim stvarima. Da vidimo šta slušate, gde izlazite, šta vole ljudi koji su 3 mjeseca bili uglavnom kod mene na gajbi. U mnogim kućama. Da, pa moramo da ispoštujemo formu, izvinite, ipak, a onda već vaša budućnost. Lidl super jutro, učesnici Survivora, finalistkinja koja je izgubila za dlaku i prvi član velikog veća. Kaka je bila vila, okej to, brate, ipak Dominikana, ludilo, 2 puta večera, 40 kolača, sve. Ludilo, brate, to mogu reći da je kao nanogica priča, znaš, kao da sam neki mafijaš koji ono kao pun love, imam kao neograničenu hranu, lepu vilu, bazen, sve, ali ne smijem da se krećem, tu sam kao gde sam. Dobro, bila ti je ova mala iz Dalmacije tamo s tobom u vili. Jeste, da. Pa ne, samo pitam, čuo sam da jede koala. Šta si čuo? Da jede. Da jede, da. Da jede koala. Svi jedemo, brate. Svi jedemo, da. Okej, dobro. Rekli ste s kim se družite sad, kako to, jel plani, ovi prošli, prva sezona, oni su nekako bili
posećivali i radili sve humanitarno što može se radi. Da li je to i sa vama sada isti slučaj? Jel vidio sam da nešto ti bi trebala u Studentskom gradu, da, jel glumiš u predstavi ili ne glumiš? Za sad ne, nisam krenula tim putem, ali da, gledam da se odazivam na sve humanitarnog karaktera. Eto, imala sam prilike da budem u jednoj osnovnoj školi zajedno sa Nađem i sa Stefanom. Bio je jedan humanitarni bazar sa dečicom. Jako lep povod i jako je bilo lepo vidjeti toliko dece u školskom dvorištu. Ono nešto što je sad sledeće, što će eto biti za vikend, igra se, zove se humanitarna manifestacija Koš za Mihajla. Igra se humanitarna utakmica, eto igraću i košarku, nisam neki znalac košarke, ali ću se potrojiti da to izgleda. Vladić, ti 100% od ruke, to ti je samo obruč, vjerovatno, ne gađaš čunj, već treba da upadne kroz ono. Vidjet ćemo, potrudit ću se, ali jako lep povod da se pomogne jednom dečaku koji ima svega 12 godina. Tako da eto, želim da pozovem sve ljude da ako su mogućnosti da pošalju jednu poruku 1103 na 3030. Dakle, 1103 na 3030 za Mihajla, jel? Za Mihajla, jeste. Da mu pomognemo, eto, da se to čuje onako, da bude medijski ispraćeno, što više ljudi čuje i da eto, što više ljudi ako može da pošalje poruku i da damo eto, tako, šansu. Tako, 1103. Da, na 3030, eto, evo. Jedan mladi život od svega 12 godina. To je nešto sledeće, to što će biti super, svaka čast, za vikend. Pozvali su me isto i na letnje pozorišna scena će biti u Studentskom gradu ovde na Novom Beogradu. Biće predstave za decu subotom i nedeljom od početka jula do čini mi se septembra ili kraja septembra. Eto, tamo ću imati priliku da se družim i sa decom na otvaranju, biće neke predstave, napravit ćemo neke poligone. Tako da eto, trudim se da se odazovem svemu što je humanitarno, jer mislim da je to nekako naš najveći poziv sada i poziv svih ljudi. Mislim da je to neki viši cilj i da treba da se svi aktiviramo što se toga tiče. Kako ti stojiš, Luka, sa humanitarnom pričom? Vidim da vas imaju na sve strane i vidim da se rado odazivate. Da. Pa ja za sad najviše pomažem ljudima u inboxu. Imam stvarno jako puno poruka gde me ljudi pitaju za savjet šta da rade u raznim životnim situacijama i kako da se nose sa raznim problemima. Ali možeš, znaš koliko sad mene to interesuje, izvini sad, znači oni tebi pišu, ja brate šta, ne znam da šta uradim i kao ti im daš savjet. Pazi, kad mi je pisao neki lik, ima sigurno preko 30 godina i kao, jo brate, imam puno obaveza, ne znam da li ću sve uspjeti, ako me hvata stres, kao šta da radim. Znaš, ni mi ne napisao bravo za Survivor, super si bio, ovo ono, znaš, nego kao bukvalno na kepu. Znači, kad ti se piše poruka, treba prvo da napišemo bravo za Survivor, pa onda brate šta da radim, imam zatvor. Ne, mislim, to mi je jako bilo čudno jer nema nešto previše veze sa mnom i jako mi je drago bilo jer i meni pisao, ali često mi uglavnom pišu vezano za neke zdravstvene probleme, pa kao kako da se nosi psihički sa time. Jer zato ja sam imao neki malo teži put kroz život. To ćemo, tek smo sad. Da, tako da, ono, razne su poruke i ja vrlo rado ono, odgovorim nekad glasom, nekad porukom i drago mi je da ljudi žele da čuju moje mišljenje. Dobro, o tom životu ćemo malo kasnije, uopšte kako si pobedio, sve to što si pobedio, jedan si veliki heroj. Htio sam da te pitam ovo što pitaju inače i ljudi, negdje imamo zajednička pitanja. Kako se ljudi sada na ulici ophode prema vama, kao da vas znaju 100 godina ili ono, ili ipak priđu sa nekom dozom stidljivosti? Pa prilaze, na primjer, ono, najviše deca i ne znam, starije gospođe, ono kao, to je dobro, u prodavnici, kao pa dođe, zagrli me, i kao da sam i sin i tako to. Mislim, lepo, ono, lepo se osjećaš, malo je bilo čudno. Morate nekada... kada te starije gospođe su i situirane, čisto pa ti dobro. Ne znam, mislim, samo kažem, preživa si Survivor, ovo je jedna vrsta džungle. Da, još i slobodan. Da se snađe. Slobodan je kalut, čisto znate, djevojke, do koliko? Do 50. Do daljnjeg. Do daljnjeg, dobro, okej. Okay. Kako tebi prilaze, isto te to zagrle kao... E, nemate ni jednu tetovažu, to sam provalio. Da. Ajde, izvini, sad bi ja sve. Kako te prilaze? Pa prilazi mi kao da me poznaju, kao da se znamo ceo život, jer što mi je i lepo i razumljivo, jer eto, bili smo u kućama svih tih ljudi svako večer, onako nekako su živjeli, proživljavali sa nama sve ono što se nama dešava, tako onako jako lepe reči imaju, dece na sve strane
opet kažem, najlepši deo svega kad dođu onako zagrlete, pa hoće se slikaju sa tobom. Mislim, ja se, meni i dalje čudno ne doživljam sebe kao poznatu osobu, onako mislim da smo eto prepoznatljivi. Ja mislim da ste i ova dvoje jako, jako do ovoj čvrsto zemlje, ništa više. Pa da, i mislim da tako i treba da ostane, jer eto, jedna lepa stvar je iza nas, ali ne treba sada letim u nekim oblacima. I da, mi mislim, smo samo da... učesnici jednog takmičenja i to je to, mislim. Da ste čuli vi za igre bez granica? Pa eto, Survivor je bio jedna vrsta igre bez granica, pa, ja bih rekla. To je negde, ja sam odrastao na tome, ni tu se nisam prijavio, nemam pojma zašto imamo neki drugi, ono... Vama svaka čast na tome. E sad, igra bez granica je bila jako popularna i mislim da se to prenalo negde tamo na ostrvo i da su modifikovali i da je to to što ste vi proživeli. E sad, za tebe, gde si pohitala prvo, kod dečka ili kući? Pa, sačekali su me na aerodromu momak i tata. Kome si prvo otim zagranicu? Momku, moram da priznam, ali odmah je to tata bio. Tata, ja imam čerku, sad da vidiš šta me čekuje. A dobro, ja i on smo već zajedno 6 godina, on mi je možda i najviše falio, mislim da je to nekako i prirodno. Naravno, tu su i porodice i prijatelji koji su me odmah i sačekali. Imala sam onako baš lep doček, jedno veliko iznenađenje. I onako baš sam zahvalna na ljudima koji imam pored sebe. Jako kvalitetni ljudi, moram da priznam. Ali ste baš to pitao, ali okej. Okay, pa dobro, malo da ih nahvalim kada imam prilike sada. Ne, hvalit ćemo i sad ćemo, nikakav problem. Ali eto, momku, eto odgovor. Jesi otišla kući ili jel živiš sa dečkom? U procesu je. Kao da živimo, ne zvanično, ali kao da živimo, ali otišli smo zajedno kod mene kući i tu je bila i porodica i prijatelji. Da. A svi su se uželili, to nisi znao koga pre da zagrliš. Da, sve jasno. Da, Lud, gde si otišla prvo? U Kostola City. Kostola City, bus. Ja sam reper iz Kostolca. Ulicom šetam, vozim Mercedes. Bravo, sretne me mi nema, da. Mnogo si vedar. Baš je ovaj... Znate, pokupio sam energiju od svih. Ne, svaka čast. Dobro, nažalost... Prkosimo vremenu napad. Ne znam da li si u tom momentu imao devojku, pa si morao kod roditelja. Nisam. Kako je ta prva noć protekla? Uzbuđenje, spavanje, nespavanje, krevet, jastuk, ne znam. Mene prati insomnija i dalje, ali od euforije. Prvo je bilo, mislio sam da samo kao promjena vremenske zone, klima i to, kao pa ajde, kao... Evo, došli su se slikaju, samo se okreni. Preslatko. Da, sad ćemo, evo. sad ćemo da uključimo i njih, da vidimo da li imaju nešto pitaju. Što bi može, bilo, može, da, može. Ja ne znam šta ste teo, pitam se. Ti se daš zbuniti, da. Nisam znala, ali je. Zbune me uvijek deca, o tome se radi. Šta ste vas pitan? Da, krevet, to, da, niste spavali, jeste spavali. Kad ste skapirali da ste vratili tu noć, drugu noć, treću noć, sedmu noć? Evo, ja i dalje nisam skapirala da se vratila. Ne, pa koliko čudom je. Već? Da. Pa ja ne znam, 2 nedelje, 3 nedelje, ne znam ni ja koliko. Meni je od kad sam se vratila pa, nekako vreme. Pojma, ništa. Ali stvarno, baš sam nekako nesnađena sam. Brate, mislim da smo i svi mi nesnađeni. Da smo mi bili tamo 2-3 godine. Ali, da. Bez zezanja ti kažem. I onda vas našo brod i kao... Aj nas. Da, stvarno dani traju duže. A aproksimalno je jedan dan, 3 dana. 3-4 dana. Ojš, baš taj fazon, a? Da. Zaboraviš šta se desilo ujutru, koliko imaš utisaka i dešavanja. I onda, naš, kao, prevelika je promjena. Od čega je došlo sve. Još, ja ne znam, pa i tebi sad si rekao, još uvek i ta vremenska razlika koja zapravo i nije velika, 6 sati, oni su napred. Ne, 6 sati unazad. Da. Unapred i unazad. Jedan levo, desno, da. Da, može. Mi idemo na malo vesti, došli ste nam gošće, slikaju sa vama, verovatno ćemo, imaju svašta vas pitaju. Malo muzike, vraćamo se u neke normalne tokove. Sad već šaramo pitanja, sad ćemo lagano i o životu i o budućnosti i o tvom životu. Bilo je tamo dosta teških sudbina. Htio sam samo da vas pitam za onu Noru, ona je onako izgledala baš, ali jako čudna. Nora je jako kvalitetna devojka, jako mila i draga. Ja tek, onako, imala sam jedno mišljenje o njoj kada smo, pošto se mi nismo zapravo ni poznavali, onako kad smo je gledali na plemenskim savjetima, kada sam je upoznala, skoro sam promijenila mišljenje o njoj
i sama njena životna priča, to su onako ljudi kojima se treba diviti šta su prošli i u kakve su osobe izrasli posle toga, i svaka čast, kapa dole za nju. Kapa dole. Odnosno na vesti, malo muzike, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super jutro. Kaka slika, došle su devojčice da se slikaju, spremale su, ja sam znao pitanja i gotovo, sad ni da beknu. A to izazivate kod dece, ali to je ona ljubav, neka, gledaju vas kao u bogove, što je mnogo lepo, i zato mi je drago da ste opet naši gosti ovde, jer deca su ukras sveta, a očigledno ste vi taj ukras koji mi gledaju. Jedna lepa privilegija koju smo dobili je da imamo uticaj na omladinu i na decu, i ja mislim da i ja i Anja koristimo to na najbolji mogući način. Ja sam juče bio u svojoj osnovnoj školi, organizovao sam klincima takmičenje. To te pita malo pre nego su našle vesti, da. Da, pa Bio je jako lep događaj, bilo je bukvalno 200 klinaca, vrištali su svi, ludilo, opšte euforije. Zujim i ušima i dalje. Neki mini survivor? Da, bukvalno kao kopije. Pogledanje što se instagramiše, pa se pući, pa filter. Evo, live smo u programu. Live, a? To je sad njoj novi posao, brate, mora da radi. Da, koliko imaš pratila? 31.000. O, razvira, a pre survivora? 4.000. Brat, mora se prijeti. Brate, mojih 9 soma, 1.000 su njeni fanpage-evi. Koliko sad imaš, 9? Da. A koliko si imao? 1.800. Opa, mora se prijeti. Pa da, sa ovom uvertirom samo navodiš na to, znači sledeće godine tebe gledam. Ti si normalno, ja sam vojsko tužio 15 meseci. Znači, brate, imaš glas za televiziju, mislim da će te primiti. Da. Ali eto, vidiš, Boki isto bio, ja bio u vojsci i jako se dobro snašao. Da, dobro, da, ali znaš šta, Boki nije trčao, Boki dovezu ga, Boki brat moj grobarski. Ne mislim na Boki Perića, mislim na Đumu, na Đumića, takmičar. A Boki, da, pa on je plesač. Pa dobro, da. On je mnogo više nego što zapravo ljudi znaju. Nemam pojma, okej mi je Boki bio. Ne, Boki je meni, baš super osoba, mnogo možda naučiš od njega. Onako ima jedno veliko životno iskustvo i onako zdrava ličnost. Pa i tu vojsku koju je prošao i neka životna njegova priča, i onako baš ima dosta iskustva i onako baš zdrava osoba, da ti je milo da ga slušaš. Da. On je bio malo suzdržan, nije delio toliko toga iz svog privatnog života dok je nama neki stari pričao, tako da mi znamo koliko on zapravo ima iskustva i koja je to glava u pitanju. E, čekaj, oni su se nešto izgubili bili? Nisu, jesu na onom ostrovu. Da, jesu. Da, baš tolika frka jeste, a? Pa jeste, bilo je, mislim, i onako kako je i prikazano, stvarno smo se uplašili za njih, šta, kako, gde su, mrak. A bilo zmija? Bilo je svega od insekata, baš svega. Meni su najteže pali ti rakovi, jer je to stvarno bilo, eto, ne znam kako je to, kako ste vi to vidjeli, ali to je stvarno bila najzdrakova, njih je bilo... Ne, vidjeli smo, snimali su ovi, vidjeli smo mi sve to, znaš, i sad mi oni iz fotelje, ja iz fotelje dajem i golove glavom, i, znaš, možda misliš šta sam ovde, ja bi tu skočio, šta raka, šta ka. Znaš, tako da negde svaka vama čast, najzbiljnije na tome, ja nešto, mislim, imam i godine, viš, sam me bole i krsta, uzmem krštenicu pa trljam da me prođe, pa znaš, ne ide to baš tako. Htio sam tvoja životna priča je dosta jaka, ti si čovjek koji je pobedio jednu pošast, da, i jedan si veliki pobednik pre ovog Survivora. Kako si saznao za to, kako si se izborio, kako si se osjećao, šta su... Pa, u suštini, ja sam živeo jako turbulentan život i pre svega toga, znači moja životna priča je... Život te nije mazio, bio si dete, ulice... Ma ja sam sebe nisam. Jasno, samo te jedna žena u dušu, da, znala je tate izdala. I ekstremni sportu i pa oporavak od raznih povreda i sve to. I ono, konačno kao malo smirim život, radim kao učitelj u produženom boravku. Divno. Da, napravio sam kao Air Kids se zvao i školica breakdance i hip-hopa. Opa, i to smo, a? Da, a ja zapravo to nisam ni trenirao, ali kao klinci su provalili. Zar si hip-hop trenirao? Ja se vidim, očigledno sam baš mato. Pošto mi kad smo bili klinci, taj rap, to kao samo te vodi. To je život, da, način života. Ajde da ne lutamo previše, u suštini sve je bilo ono kao baš kako treba i odjedan put kao provaljujem da nije baš sve kako treba. Kako si provalio? Pa u suštini jedan test mi je bio duplo veći od drugog, znaš, tako da vizualno,
Tako da, okay, dobro, eto da. Sad bi iskoristio priliku da kažem ljudima da, da se samo pregledaju svi, znači to je jako lako se može vidjeti, ono, normalno je da postoji neka disproporcija, ali kao meni je to bilo baš preveliko i bilo je razlika u tvrdoći, tako da eto, to je neki način kako ljudi mogu samo da se pregledaju. Ja treba ići redovno u urološke preglede, jer to na primjer što je mene snašlo, zapravo snalazi ljude od 15 do 35 godina najčešće. Tako da, da, eto. Kako si se osjećao, se uplašio? Pa jesam, kako nisam, mislim, bilo bi glupo kažem da nisam, ali opet s druge strane nisam baš toliko, više mi je bilo krivo. To mi je bila glavna emocija. Nije vreme. Pa da, nije vreme, znaš kao nisam završio faks, znaš. Nije vreme. Šta će mi kažu moji? Mladci, nije vreme. Da, da, nije vreme, osjećao sam se nedovršeno, osjećao sam da imam to još nešto što treba da uradim i evo ispalo je da je zapravo to bila moja misija. To je ono što kažu, sve u životu ima razlog zašto se dešava, kad kažu ko zna zašto je to dobro. To toliko izlizano deluje, ali ja lično stvarno moram da verujem u to, jer tako mi se stvari dešavaju ono konstantno u životu. Pa čak i ta najgora stvar je meni bio blagoslov, ko zna da li bi ja bio primljen taj survivor. 40.000 ljudi se prijavilo. Da. I ja sam sad dobio priliku i tu privilegiju da sam toliko ljudi inspirisao i motivisao, da je to stvarno jedna prelepa stvar i... Nadam se da inspirišeš sada i ove koji nas slušaju. Pa nadam se da... da... Ja se izvinjam što prekidam, ali ispričaj ljudima kada si poslao i kako si poslao svoj prijav. Ja kada sam to čula, ja sam se naježila u kom momentu je uopšte prijava za Survivor i poslao. Da, da, da. Izvoli. Znači, ja nisam taj neki lik koji je kao rođen sa samopouzdanjem, rođen sa pozitivom, nego ja to sve pokušavam nekako u trenutku, to bih rekao sad, na muda. Ajde, pa ti si pričamo srpski, ja, ne znam šta je problem. Ja gledao sam finale između drugog i trećeg ciklusa hemioterapije, znači nemam nijednu dlaku na licu, bled sam kao krpa, inače sam ovako malo tamniji ten. Odlučim da ne pravim kao neku tamo kompilaciju nekih mojih podviga sa ekstremnih sportova i neku tu ludnicu, nego da budem realan i kažem ljudima, ono, palim selfie kameru i reku, ljudi, situacija je tako i tako, trenutno sam u problemu, a za mes danas sam kao ono, iz... Bravo, brother. I kao, ja vam treba, mene zovite i kao, vidimo se, čujemo se. I ja za mes dana bi još gore. Ali zapravo ono, pozvali su tek posle 5-6 mjeseci, imao sam vremena da koliko toliko uđem u neku formu i ja do samog ulaska nisam znao da li sam ja fizički spreman za sve to. Zato sam možda imao neki pritisak prvih par igara i bilo je prvih par poraza, jer nisam znao kako će se sve to odnositi na moje telo. Niko nije sebi izlagao takvim uslovima nakon takvih terapije i svega toga, tako da usput sam sve to učio. Kažu svi, naučili su Survivoru da poštuju male stvari, sitnice, ljudi. Ja sam to naučio pre toga, ali ja sam naučio da verujem u sebe ponovo. Ja sam imao jako veliko samopouzdanje pre svega toga, ali kad ti odseku pola muškosti, nije lako da se nosi sa tim, pogotovo neko mojih godina. I ušao sam u Survivor sa nekim manjkom samopouzdanja, ali sam ga kroz celu priču vratio i sad mi je možda i na višem nivou nego pre svega toga. Tako da, eto, ljudi koji trenutno prolaze kroz tu situaciju da znaju da se sve može okrenuti i ne da se može vratiti na staro, nego može čak biti i bolje. Ja bi ti zagrlio, svaka čast, neki put nemam dovoljno reči, niti ne mogu biti ni pametan, bez obzira na iskustvo koje imam u životu, mislim da je vreme za marketing i da da se zagrlimo, da se izgrlimo. Da se zagrlimo, izgrlimo, da. Hvala ti, hvala. Kažu ljudi, zagrli ga, evo zagrlio sam ga, evo zagrljaj. U principu... Širimo ljubav. Pa naravno, širimo ljubav, neće me ni Anja, ni Nataša, ni niko, ni Antonija pogrešiti, shvatiti, ti si pobednik Survivora, znaš. Slažem se. U razredu treba imati, kako si malo pre rekao, testi se za te stvari i ti imaš veliko srce i ovo što si ispričao, nadam se da je posrek mnogim ljudima koji su možda, nažalost, u takoj nekoj situaciji, dakle, sve se može, samo se nemojte predavati. I moramo verovati, to nam ostaje nada, vera i nada i ljubav. Vera, da, i ljubav, da, to je to u principu i nadam se da će tako se desi i u ovoj zemlji. Da se vratimo na ono, pitali su za Drago, ili Draga, stvarno Dragan, pa mislim, šta, ono, moram da pročitam. U Survivoru je bila.
da, to, One Survivor nije. Da, ona i Draga, i Dragan, i Gaša. I Gaša, da. Zavisi od momenta, ali bilo je sve. Da. Dobro, da, jedna jako specifična osoba. Jako draga. Da, jako draga koja kad se iznervira očigledno je, ono, Dragiša. Da, meni je ona jako draga osoba i Survivora i za nju sam nekako onako sigurna da će mi ostati u životu. Mislila sam na početku da ja i ona uopšte nećemo se skontamo. Međutim, ona od osoba, to je i Kalubaš kasnije komentarisao i skontao, kada te zgotivi, zavoliš sa god, onda je najbolja verzija sebe prema tebi. Vidim da je ortak. Da, one ljude koje prihvati, baš je brat, one ljude koje prihvati. E sad, one ljude koje ne prihvati, njoj se ne sviđaju, onda je ona verzija onako malo i nervozna i drčna, mislim što i ona sama priznaje, ona baš o tome i priča tako. Legitim. Jako iskrena, ima odličan smisla za humor, meni možda čak i najbolji. Primetili smo, da. Tako da, mi volimo takve osobe, tako da, u principu samo iskreno. Da, od mene samo reči hvale za nju, jer i to što je meni smetalo, kod nje je zapravo ona sve vreme bila iskrena i bila je ono što jeste. Znači, nije krila, nije manipulisala kao neki... Pa dobro, niste ni vi koliko sam provalio. Nije ni ona Nataša, čini mi se, ili jeste, ne znam. Pa, ja sad više ni ne znam ko je šta radio, mogu pričam iz svog ugla da ja nisam kalkulisala, da sam ušla tamo, ono, da sam igrala igru tako što je nisam igrala i da sam to stalno i potencirala, jer nisam žela po svaku cenu da bih tu se držala, ostala do kraja ili što god, nego jednostavno bila sam ja ono što jesam, pa po cenu toga i da ispadne prva, druga, nebitno. Samo eto, držala sam se toga i sad ko je šta radio, ja više ni ne znam. Dobro, nije bitno, nećemo ni da idemo u te priče ko šta, gde, da, kako. Naravno. Jako dobro pitanje je stiglo, šta je bilo teže izdržati, fizički ili psihički? Pa ja bih rekla psihički, jer to baš to što glava onako mora da ti radi onako na visokom nivou u tim uslovima kada si iscrpljen i kada ti baš nije do mnogih stvari. Fizički da, bilo je svakako teško, ali nekako kako se ti nosiš sa glavom, tako ti je i taj fizički moment, eto iz mog ugla, ne znam, Kaluša, ti misliš? A meni je bilo teže fizički, zato što sam eto ušao, da kažem, polno nespreman u celu priču i konstantno sam osjećao jak umor u nogama, manjak energije, eto, kao što često kažem. Nije se vidjelo. Nije se vidjelo, pa da, trudio sam se da se ne vidi, ali oni su, na primjer, nekad videli kad sam pasivan. Mislim, mora malo i da imam neku motivaciju da bi se ja probudio, oni me poprilično nisu gotivili jedan dobar deo Survivora. I to se vidjelo. Da, tako da nisam baš nimao nešto previše motivacije da budem energičan, ali... Eto, da kažem, meni je to fizički palo, a psihički mislim da sam se ekstra pokazao, jer sam uspeo da opstanem 50 dana na ostravu sa ljudima koji me manje više negotive. Bez da im se zameram, bez da se svađam, jer meni je bila ta neka misija da ispričam svoju priču u prvom planu i onda nisam hteo da je kvarim ovim nekim drugim spletkama, tako da, eto. Još par pitanja ću Survivor, onda pričamo o nečemu drugome. Ajde. Ipak ste i vi, ono, ljudi normalni, ne samo takmičari u Survivoru. Da vas je Survivor promenio definitivno neka shvatanja, viđenje, cenjenje sitnica, hrane, života, to je definitivno, volio bi da očigledno mora nešto nas opali da bi to videli. Da li ima neka situacija za kraj Survivora koju biste rado zaboravili? Pa eto, ja onako, to sam baš i pričala, neki svoj postupcima, jedina stvar za koju se kajem, ja sam što sam neke ljude stavila ispred nekih drugih, ali apsolutno razumem sebe što sam tada to tako uradila i nekako odvojam Anju i Survivora i ovu Anju sad ovde, sad to ne bih uradila, ona Anja i Survivora je uradila zato što je to tako mislila da treba i to je jedina stvar za koju se eto kajem, ajde da kažemo kajem, mada mi je opet kažem jasno što je to tako bilo, eto. Halo? Pa ja se ne kajem, ništa. Mislim, u smislu i ja sam izgovorio možda neke pogrešne procene, ali pošto ona kaže u tim trenucima, to je nama najrealnija varijanta, ne gledamo mi kako to se izgleda sa strane. A ti neki teški trenuci koje bi kao eventualno zaboravio, ne želim da zaboravim, kao ni ovu moju priču, jer to mi je svaki put motivacija da danas ne kukam što je napolje oblačno vreme, nego da se setim da je tad nekad bilo teže. Kao na primjer kad smo gubili tih 9 poraza za redom ili koliko je bilo, to je stvarno ozbiljno bilo. Ozbiljno ste nas nervirali, ozbiljno ste nas nervirali. Zati, znači... Mi smo bili u fazonu kao ajmo da se pakujemo, idemo svi kući, ovo ne ide. Šta ćemo mi ovdje? Da, da. Ozbiljno ste nervirali. Probao je ceo show, znaš, kao nismo mi ti ljudi. Veruj mi da smo mi ovdje ono, i kudili vas i psovali, i ja, kao brate, li moguće ovo? Znaš, kao da ja neću dobiti hranu zato što ste vi to izgubili, ali dobro, nema veze. Evo ovako, pa kad je svadba? Pa ja se nadam sledeće leto.
Da, to je u planu, već godinama sam, eto, neki temelji da se postave, čekali smo se neke životne situacije nameste, pa onako jedno po jedno da ide onako sled događaja kako treba, tako da uskoro. Tebe to neću pitam sad trenutno. Omiljena TV novela. TV novela? Je li imaš to? Ti gledao? Šta gleda Kalu? Koje filmove? Pa brate, Vratit će se rodi mi je omiljena serija. Eto, to bih volao da kažem. To je mi ono baš... Od domaćih, dobro. Da. A film, ne znam, možda Into the Wild. Zbog životne priče, nekako onako vidim sebe u njoj. Jer ja često sam kroz život idem, ekstrovert sam, ali idem sam često. I idem gde me život ponese, gde me vodi reka, onako avanturista sam i pronalazim sebe u tom liku iz tog filma. Svaka tebi čast, mada postoje ona jedna stara navijačka You Never Walk Alone. Imaš svoje prijatelje, to da znaš. A šta gleda Anja? Šta voli da gleda? Pa ja nisam sad neki veliki poznavalac filmova. Eto, ja volim Mindfuck filmove, Inception, Shutter Island, Memento, eto, neki od koji su mi sad prvi u glavi. Dobro, to mi je drago. Samo vidim, pošto evo, ona ne zna. Slatka. Ljubav u programu se zove tata malo kasnije. Dobro. Preslatka. Da, pa mislim, ok, da. To vam želim oboma, tebi čerku, tebi sina, pa onda čerku, a tebi čerku, pa sina. Poenta života. Da, ma ne, neverovatno, ne znam šta bi vam rekao. Dobro, koja pesma opisuje tvoj život? Sad si me zateko pitanjem. Pa ne znam, ja mogu ti kažem što ja volim da slušam. Kaži. To su sad tri različite žanra, totalno, ono zavisi od momenta raspoloženja. Ja volim dobru muziku, ok. Ja volim XU da slušam. Volim naš rap, Struka i Smok Mardeljano su mi omiljeni. E, kad smo kod toga, da znaš da ima u hali sportova 23. 24. 25. Tattoo majstori i street artisti, humanitarna priča, tri dana bit će ti Smok i Mardeljano, bit će Timbe, bit će ozbiljno Novi Beograd, da znaš samo, bit će nam oni gosti sad u petak, ta ekipa, Tattoo majstori. Koji datum si rekao? 23. 4. 5. Idemo Kalu. Vidimo se, da, to je to. Ok, voliš taj, da, to je pravi rap. Pa nešto što meni prije, onako mislim da ima neku dubinu i da svašta nešto je to možeš onako i da naučiš iz tih reči. Tako da to su neki pravci, ja tu volim i pored toga tehno, onako zavisi od momenta. Tehno, folk ili tehno? Ne, tehno, baš elektronska muzika. Kada daš u kafanu, šta slušaš? Pa volim ja i kafanu, pa i te stare, one naše pesme, volim i to. Da kažem, zavisi od momenta, od društva. Ti si ženski bojem. Mi ljudi iz Survivora možemo da se nađemo gde god nas baciš, tako da može i na rave i u kafanu. Može i bačata. Smo igrali bačatu i salsu tamo. Šta je bačata? To će Bojan Đumić da ti kaže. Latino, to naša munica Jovana Đolović zna. Šta sluša Kalu? Hip hop, brate, isto. Samo ja volim i old school, volim i new school, ali u suštini volim da iskazujem svoj stav i buntovnik sam i to je neki žanr koji mene opisuje, a pored toga gotivim i reggae, afro, tehno, trends, malo elektroniku, sve. Da, elektronika, sve volim, dobro. Da. Mala kratka pauza i jedna, možda će vam se svidjeti taj hip hop, vidjet ćemo. I vraćamo se u ciljnu ravninu, ulazimo, pa moramo, šta ćemo, viš, pola deset. Da, brzo prolazi red. Anjice i Kalu iz Survivora, sezona 2, ova nova, ipak prvi član velikog veća iz crvenog tima i finalistkinja, da, dobro. Šta smo htjeli da vas pitamo? Mogu ja nešto, izvinite, možeš, prekidam? Možeš, šta god hoćeš. Na kontu, evo da pohvalim Kalua, na kontu tog velikog veća, mi smo oduševljeno gledali veliko veće kada ulazi na plemenski savjet, jer su bili u svojoj garderobi i to nam je bilo onako novo da vidimo. Kalu je takve kombinacije prošetao na tom plemenskom veću da smo mi svi gledali i bili oduševljeni, komentarisali između sebe, svaka čast. Hvala Munjice. Kalu, ja sam mislio si Afrika Bambata kad si došao. Da, brate, eto jedna anegdota, isto meni je ostao kofer u Nemačkoj kad sam krenuo za Survivor, brate. Tako da ja nisam uopšte nosio svoje stvari do ovaj te vile velikog veća, nego mi je produkcija kupila neke treće. Tako da na svoj ono manjak samopouzdanje još sam morao i da nosim tuđe stvari. Znaš, kao, a baš sam ponao ove neke koje baš upisuju mene. Da, recimo, one kupaće su bile tvoje, ali su ti oni kupili? One što svi misli kao Marko. Da. E, to je slučajnost, znači isto smo kupili. Ja sam mislio baš da ste oni kupili. Ne verujem da neko normalno može da izabere ono. Da, pa ne vidi se izbliza, ali da. Ali gledali smo. Znam što će kaži. Ne, samo se zezam.
Znači, totalno ne mogu setiti tvoje kupaće gaće, ali onda bi bilo da sam gledao tebi u dupe, a ne ovaj devoj. Znaš, tako da, ne, molim te. Nije to baš tako. Beli ili crni krem? Beli. Crni. E? Ha. Tamo možemo kupiti malo krem posle. Evo, sve mu je crno-belo. Tako, dobro. Grupne ili individualne igre? Grupne. Individualne. Opa. Krenuli su. Pa nema veze, šta? Pa ne, meni su presele jer sam imao prva tri poraza timska i onda sam kao sve vreme čekao da ja sam sebi odlučim sudbinu. Dobro, da, okej. Okay. Igre za nagradu ili igre za plemenski imunitet? Pa igre za plemenski imunitet jer smo njih jedino i usvajali. Apsolutno, ja sam znao sam prvi na tapeti, to mi je bilo život ili smrt. More ili planina? Možda planina skijanje. Dobro. Ti? A je snowboard, da. Za ili protiv, da li ste za ili protiv nudističkih plaža? Lično ne idemo, ali za sve ljude koji to prilače. Za, samo da se zna, ono, za nebojno ljudi slučajno, ono, kao deca. Šta ste u horoskopu? Šta ste u horoskopu? Ja sam dupla devica. Dupla devica. Vodolija. Dupla. Aquaman. Aquaman. Ja sam Čičelina isto, da. Jel da? Ali upoznam. Inače sam jačina. Jedete brzo hranu sad kad ste se vratili? Sad pitam ono, čisto što ste postavili. Da, jedno pitanje. Jedem. Šta najviše? Joj, testo, pizza, pasta, to mi je najviše falilo tamo i sad gledam onako, se vraćam u trening da malo konsolidujem ishranu. Ljeskavica? Može. Dobar, sad ćemo. Pa ja uglavnom biram neki zdraviji fast food, naprimjer burrito, tu ima i povrće, ima i mese i svega, ali opet je fast food. Dobro, okej, okay, razumem te, sve to legitimno, to što kažeš. Okej, okay, šta znaš da kuvaš? Moram da priznam da nisam neki veliki znalac u kuhinji, ali to je nešto što se isto promenilo posle Survivora, tamo sam se nekako hvatala za šerpu svako malo, što mislim se moja mama jako iznenadila. Evo, sluša nas, veliki pozdrav za moju mamu. Ja se hvatam za šerpu svako malo kad ima šta se jede, tako da. Tako da i to malo mi je probudila to kulinarsko tamo, tako da ću sada se aktiviram i na tom polju i moram, ako planiram da se udam, moram nešto znam i da spremim valjda. E, da pozdravimo tvoju mamu, sluša, kaže da smo jako zanimljivi. Da, rekla sam je, mama, pozdrav za tebe, slušaš ćerku, slušaj. Da mi posle prenesaš sve što nije valjalo. Pametnica Anja, stvarno je. Gdje me neko sluša, sve mene sad. No, slušaj svi. Slušaj svi, da, dobro, vidim da si okrčio. Ko se nije uspao? Pa dobro, da jeste malo ranije, ali jutarnji program je jutarnji program, tako da, znaš, to je to. Ko rano rani, dve sreće grabi. I si jedan zevam u razvoru. Reci ti meni, jel ti znaš nešto koš? Samo zdravo, jel? Kuvam jaje. Da, i viršle, pretpostavljam. Pa, mislim, ne, volim da spremam hranu, ali uglavnom spremam sirovu. Ne, nisam previše pržio i kuvao, ali ono kao spremam, ne znam, špagete i to, paste i tako to, ali produbit ću svoje znanje. Sad mi je interesantno, pravim kontent, tako da... Kontent? Da. S kojim jezikom ti razgovaraš tamo? Nove generacije. Nove generacije. Pravim sadržaj za društvene mreže. Dobro, kakvi su planovi za budućnost? Gde će se zaposliš ti sa ovom bezbednošću? Šta ćeš, gde ćeš? Pa to je nekako sad ostalo po strani, taj fakultet. Vidjet ćemo kako ću ga upotrebiti, da li ću kasnije ili ću otići u drugom smeru. Sada radim o tom svom brendu Munjica. Šta je brend Munjica? Pa Munjica je to tako spontano nastala u samom Survivoru, izdvojila se kao nekako zasebna ličnost i sad mi je ideja, brend što se tiče samih stvari, da eto zaživi ta Munjica na stvarima, onako za sve i mlađi i starije Munjice, jer vidim da je to ljudima jako bilo zanimljivo. To je neka prva ideja, ono što je na čemu radim i eto na čemu imam inicijativu, crtani film, znači crtani, ne film, nego crtani, nekog edukativnog karaktera za desu, to je neka ideja sad u procesu, pa vidjet ćemo šta će iz toga da se izrodi, ali nekako baš bi volila da idem u tom smeru, nekog edukativnog karaktera za decu i to ću se i truditi u narednom planu da plasiram i na mrežama. Izvini, moram da te pitam, Munjica edukativnog karaktera za decu, tu biste radilo, ne znam, još neku ideju, nećemo da ti krademo, ne brini. Pa ne bih otkrivala, onako, jako je zanimljivo, da, jako je zanimljiva ideja i nadam se da će eto da se pretoči onako u delo. Okej, neko more planiraš? Planiram, evo baš smo sad kao Luja pričali o toj Adi Bojani, to je neka prva stvar, evo sad kroz par dana idem i na Staru planinu, na neku trku. Kako trku? Nije dosta trku?
Pa nije klasična trka, onako traje 33 km, dva dana traje. To treba li on, nije? Nije. Dva dana traje i onda će biti spavanje u šator, onako traje, dva dana nije klasična trka trčanje, nego onako prepreke, šetanje. Ne znam da li bih sad s ovom kondicijom i mogla da pretrčim 33 km, jer nisam mnogo sad aktivna od kad sam se vratila, ali to je nešto što počinjem sada. Ja morate pitam sad, je li ti dečko budan? Jeste na poslu. Možda ga pitaš šta se dešava sa finalom, je li igramo ili ne igramo, molim te. Mogu, naravno. A to, tebe će pitam za tvoju budućnost, šta planiraš s tema ovoga da budeš life coach, ćeš neku kancelariju? Pa ne, mislim, life coach, to je stvarno izlizano i ne bi da sad ja obučem ljude od sebe. Da? Zezam se, stvarno. Da, pa eto to kreiranje sadržaja za društvene mreže, naravno malo i personalni trening i snowboard, jer moram zimu da provedem na planini, sad vidjet ću u kom obliku, kako, šta, još uvijek, ali imam svašta nešto lepo u planu, jako brzo planiram i podcast neki da napravim, da, pošto sam nesnađen stambeno, kao što sam bio nesnađen u plemenu. Ja ti kažem, prelaze ti gospođe, ti razmisli. Trenutno živim na splavu, tako da tamo planiram jedan podcast da napravim jako brzo. I moj kum živi na splavu i super mu je da ima dvoje dece i ženu i vidiš to, može sve da... Idila. Da. Dobro, znači s podcastom to, da, taj neki fazon. Podcast, vlogovi, fitness priča, ishrana, dobro, psihologija, motivacija, inspiracija, to je ono, ti imaš, to je moja emisija. Ti možeš da koga imaš stvarno materijala da inspirišeš ljude sa svojom životnom pričom i mi ćemo ti podržati kao Super FM šta god i tebe ćemo za munjicu, nikakav problem. Htio samo da, jel ti govorio dečko? Kaže, igra se. Kad? Igraće kad? Se. A, kada? Da, znam da će ti igrati kada. Jer, pošto zato mi izbojimo pitanje. Zato što znaš, vidim da je Partizan nešto odbio, neke nove datume, pa... A, evo, pitali smo, sad ćemo da vidimo odgovor. Jel može karta za derbi? Šalim se, to sam već obezbedio, to mi je negde. Mi ćemo opet na jednu kratku malu pauzu, pošto će sada reklame. I onda da se vratimo i da vidimo gdje smo, šta smo i da završamo, jer nama kreće program sa Ade Ciganlije tačno u 10, pa da ne gušimo nešto mnogo ljude. Ono što je, poruke su uglavnom slične i ja sam to sažeto nekako vas pitao, ja svoja pitanja nisam pitao zbog slušalaca, ali njih moramo da ispoštujemo. Da, odnosno mi na reklame ovoga momenta i čujemo se malo kasnije. Pričamo, evo, imamo priče nekih sati 45 minuta, kao da se priča samo 4,5 minuta. To je, mi se tako osjećamo. To je odlika dobre emisije koja je bila dobra. Čuli ste pohvale nekih ljudi iskusnih u životu, što opet implicira da vredite svaku reč i svaki dolazak bilo gde i odlazak. I ovo što radite i što ćete raditi i što treba svi tebi negde zavidimo u životu, jel ovo tvoja životna priča, kako si pobedio sve i kako si došao do momenta da budeš gore, ja bi snimio film po tebe. Uopšte nije, ja stvarno nemam ništa od tebe, niti kintu mi daješ, niti, znaš... Nije isključeno, da. Samo bi volio da nastavim, jer to sam rekao prošli put, ovo je srećna priča koja još uvijek nema kraj, a nije ovo i... Teraj do kraja, samo gas, da. Samo jako. Biće samo. Možda film na kraju. Možda sam ja munjicu ovdje, ali mislim da imamo jednu munju, pravo ili groma, to bi bio kalup. I tebi svaka čast, i oni Nataši, i svima vama koji ste bili tamo, tu bez spora. I čak ste mi rekli za ovu Noru, ti si mi rekao, ona je to pričala tamo, da je ona rođena u sekti pa izašla. Da, izgubila je dete godinu dana pre Survivora, ona je sve vreme nasmijana i jako pozitivna osoba. Kao što sam ja nekima motivacija, tako je i ona meni. Tako da, Nora je jedan ozbiljan car. Svaka čast, se čujete sa tim ljudima odande? Ja se čujem, Isplavik, da. Mi smo nekako, eto, na tom početku, kad smo se tek ujedinili, nismo se nešto onako skontali, valjda nam je svima bilo čudno i to, ali nekako se to kasnije skroz promenilo, stvarno smo se posljednjih onako dve nedelje, intenzivno smo se družili i pričali smo i tad smo se nekako najbolje upoznali i jako kvalitetnih ljudi iz Plavog i iz Crvenog onako... I eto mi gledamo možda iz malo drugačije perspektive, jer smo bolje upoznali. Pa nismo mi vaši cipelama. Pa da, ali onako baš kvalitetnih ljudi ima i mnogo možeš da čuješ i da naučiš. I eto, ja sam od prvog od Kalua naučila mnoge stvari i mislim da ova njegova priča treba da se ispriča još mnogo puta, jer sam sigurna da je motivacija za mnoge ljude i onako naklon do poda. Čuo sam da je David ovde u Beogradu. Da, mislim da je došao, smo svi očekivali da će doći sa Denisom, ali mislim da je došao sa nekim svojim društvom. A jeste vi bili tamo?
Ja iskreno nisam nikada do sad bila, ali bih voljela da odem, pogotovo eto što smo ostvarili kontakt sa dosta njih sad tamo i oni da li ima neki plan? Ja planiram balkansku turneju šatorom od mjesec dana, a krajnje cilj je Plavi i da ih obiđem skoro sve. Ovo, to je, to je lepo. Pridružit ću se. Da, pitali su ljudi za Marinu. Marina, Marina, da. Marina je ona visoka. Aha, plava. Da. Spličem. Jel se sa njom čujete? Ja ne, ja nju nisam ni upoznala, nismo se tu ni stigle do tog ujedinjenja, tako da ja već stvarno ne znam ništa, ne bih ni... Jel moguće, Kalu, da ćeš završiti taj balkanski, balkan trip kod Sanji? Ne znam apsolutno gde je ona, ovaj, ali... Možda je ostao, možda živi sad u šumi i oblači se kao šumski čovjek. E, pa s obzirom da nema informacije o Sanji, ne bi me čudilo, ja ne znam kako je ono što radi. Evo, shvatit ćete verovatno, stiže na našu grupu žbun, običan žbun, kum viče, Sanji izgubila jaknu. Ne, nama su njene kreacije bile presmešne. Ja, ali... Znaš što je to radila? Ja ne znam, ali vidim da je tu, ona je mnogo bila srećna kada je to radila i mi smo uživali da je gledamo, moram priznati. Bilo je stvarno smišno, inspirativno. Ona je malo povoljiva osoba i u smislu, znaš, ona, napaljena je dosta i ako neko nešto predloži, ona je u fazonu za. I meni se taj ceo koncept svideo, samo što se ona nije lepo prikazala i meni je žao zbog toga, jer ona je mnogo više od onog što se prikazalo, jer je to bila u fazonu radim šta god da treba, samo reci. Dobro, svaka čast ima tih ljudi. I neka poruka, bit će treće sezone, pretpostavljam, jel? Pa ja ne znam još ništa o tome, vidim da još nisu izašle prijave, ali čim izađu, želim da podržim sve ljude koji žele se prijave, jer mislim da trebaju ludilo životno iskustvo. Da, u veliko me pitaju ljudi kakav je proces za prijavljivanje, tako da možda čak i krenu, nisam siguran. Samo sekund, zimane. Ali ajde baš da se nadovežem. I ove mlađe generacije samo u telefon. Za Sanju. I Sanja me sve nas, kad je došla na plemenski savjet, oduševila kad sam je videla u haljeni u štiklama, totalno neka druga Sanja. I baš sam onako gledala i baš sam bila... Profesorka fizičkog vaspitanja, završila je fakultet akademski građanina, prikazana je skroz drugačije. Pa zato što se tako pokazala. Pa da, ali ona je mislila to je Survivor. I to je... Bila je stvarno bila malo ekstremna. Ali dobro, njen stil. Da, edgy, ona na granici sve. Da, jest. Stiglo mi samo da kažemo da će u nedelju 11. juna na Adi Ciganliji sportsko sabranje Svete Srbije biti i u nadi da ćemo se družiti na sportskom sabranju. Srdačno vas pozivamo, dobrodošli. Ceo dan traje od 9 do 17 časova. Jedna manifestacija koja je od 10. put se dešava na Adi Ciganliji. Stvarno, ako vi ste sportisti, dakle, sportsko sabranje Svete Srbije, ima tu duhovnost, ima svega, oni vode decu i u Grčku na kampove i tamo deca prave i uče se život, tako da je to neki njihov survivor. Samo poruka od vas za kraj, neka misao svetska, životna, vaša, tvoj, nemam pojma, kako ljudi da nastave dalje u životu, da li da se prijavljaju za survivor, da li da se topla preporuka, pa... Da li da kampuju, da li da idu na Adu Bojanu? Ja, jedna preporuka za život, da ne shvataju život preozbiljno, zato što... Nego kako da ga shvataju? Pa neozbiljno. Ja ga shvatam poprilično neozbiljno i trudim se da uživam i da gledam na neki smešan, optimističan način i loše stvari i dobre i polazim iza ruku. Delo mi da i Nora radi slično stvari i to je možda neki način. Dobro, hvala ti, Munjice. Pa ja sam u Survivor ušla sa, bio mi je moto, kada ti sve lađe potonu, nikada nemoj da zaboraviš da znaš da plivaš i mislim da kada je loš uvek ima opcija da se izvučeš iz svega i ja to želim i mislim da treba da sanjamo svi veliku i da verujemo u svoje snove, jer mislim da sve možemo da ostvarimo onda kada jako želimo i kada jako radimo za te stvari. A na kraju život čine male stvari. Pa da, ali male stvari, ali da sanjamo veliku. Pa možda i te velike stvari dođu. Ovo su bili Kalu i Munjica, ljudi koji su nam objasnili neke stvari, iako su od mene duplo mlađi, gledao sam ih sa otvornim ustima, što se kaže, izbalavio sam na njihovu priču, za ove mlađe, ne bez zezanja. Kalu, rekao sam ti, tebi treba svi da zavidimo, tebi svaka čast, istinski si po meni, možda ti ne znači, možda ti znači, moralni pobednik,
Survivora za 2000 od 1914. do 1923. Svako vodi svoju bitku i svakome je svoja muka najteža, brate, tako da verujem da smo svi mi borci jednaki i hvala ti. Nema na čemu, Munjice, tebi želim da uspeš u svemu tome što si naumila i sa Munjicom i sa ne znam, sa brakom, sa petoro dece, tako si rekla. Ovaj, može karta za derbi. I da se vidimo na 10. sportskom sabranje Svete Srbije, nedelja 11. jun 2023. Ako ne znate šta, idite, vidite. Vama još jednom hvala, mi odnosno u restoran The Beach ili ti klub The Beach na Makiškoj rivijeri. Ljudi, vidimo se, dođite kad god imate nešto, mi ćemo vas podržati. Hvala puno. Hvala i čast je bilo doći ovde i pričati sa tom. Sad ćemo se slikati, pa ćemo da se tagujemo, pa ćemo, da. Možda pokupimo naš Trebotić Survivor, 30.000 ljudi. Nešto preko veta.